Svetlana Cerca Ražnatović u nekoliko navrata najavila je da će renovirati svoju vilu u Aja Napi, a sada su se pojavile fotografije na kojima se vidi kako će njena kuća izgledati. Fox zvezda odlučila je da promeni spoljašnji i unutrašnji izgled svoje vile u Aja Napi koju je kupila 2006. godine i u kojoj sa porodicom i prijateljima provodi svako leto. Ceca uskoro počinje totalno renoviranje, a jedan deo kuće će morati potpuno da se sruši. Ona ne želi da uradi samo unutrašnje kozmetičke prepravke, već sa postojećih 400 kvadrata vilu proširi na čak 600. Dozirat će još jedan sprat pa će ukupno imati 3. To je veliki posao, bit će potrebni mjeseci da se sve završi, priča dobro obavešten izvor. Ceca želi novi dom i moderan dizajn tako da će njena vila biti poput onih iz Majamija u kojima žive svetske. U centralnom delu kuće bit će ogroman dnevni boravak sa kaminom i umetničkim slikama, a u kuhinji i kupatilu bit će najkvalitetniji mermer. U kući će biti postavljen i lift, bit će tu i sauna i teretana, a u dvorištu pored bazena imat će i džakuzi. Ceo projekat vodi Cecina kuma Viki Miljković sa suprugom Draganom Taškovićem Tašketom. I angažovali su arhitekte iz Beograda i Istanbula. Cecu se veoma dopalo sve što je smislila, njena kuma Viki jedva čeka da počne renoviranje. Viki priča da je uzbuđena što svojoj kumi će podariti kuću i snova. Kompletna prednja strana Cecine vile bit će u staklu sa pogledom na veliki bazen. Osim bazena, Ceca u dvorištu imaće svoje mjesto za opuštanje pored velikog džakuzija, rekla je Folkerka, a sve ovo bit će prikazano u Ceca show koji se petkom emituje na televiziji Blitz. Ceca Ražnatović je dala pola miliona evra za renoviranje vile na Kipru i jedva čeka da sve bude gotovo, pa da sa porodicom uživa u pravom luksuzu. Naime, Ceca ne krije da je oduvek zamišljala baš ovakvu kuću, koju je predložila kuma Viki Miljković. Čim je pogledala projekat, odmah je pristala i nije pitala koliko košta. Moja kuća iz snova izgleda baš kao ovaj projekat. Mnogo staklenih površina, svetlosti, enterijer između modernog i udobnog pogleda mora. Kada mi neko kaže Kipar, prva asocijacija mi je mir, čist vazduh. Ovo što mi je pokazala je ludilo. Jako mi se dopada kuća, prokomentarisala je Ceca, a što se troškova renoviranja tiče, kaže da je njoj kvalitet na prvom mjestu. Nikada se u životu nisam cenkala, bitan mi je kvalitet i ja to rado plaćam.